Matija, Matija, koliko sam patija sve dok nisam shvatija, ti si moja zvijezda, moja sudbina. Šta radi, krete? Matija, Matija, bila si mi sreća jedina, sve dok nisi dite meni rodila, a sad sam i drugu sreću ja dobija. Ti si puka skroz buge. Martine, daj, ajmo, čao, ovi portir je rekao da ne možemo... Neće mene, jedan portir za... Matija! Gdje će ovo to? Neće, valjda. Izgleda ovdje. Vidi. Budala je Isusa ti. Šta radiš? Jesi ti poludio? A ljube, eto mene do tebe. A silazi doli, jesi me čuo? Martina je boga, ti silaz doli pašće. Ajde, staću pas sa super, me mogu šta god doći sa ovim balunima. Isuse Bože, Martine! Evo, jesi se ubija. Jesi, jela. Ma pogledaj ti ovo, boga. Šta? U zaglavama u jezeru pronađen leš nepoznate ženske osobe. Ko bre kada se to u nas more dogoditi, Bože. E, jesu čuje da je Iris mrtva, jutro su je izvukli iz jezera. To bila Iris? E, našli je zamotanu u vrći punoj kamenja. Pa bo, ako je to mogao učiniti? Pa Svone, ti si reka da mi riješimo tu situaciju. Ha, to je bio jedini mogući način. Ali sam ja mislila da to se tako učini. Ali ti si reka da to napravimo, ali nemoj se ništa briniti. Pa neće niko saznati. Ma nisam ja vama reka da to tako napravite. Jesi ti se tražio da je riješim? Nisam. Jesi. Nisam. Jesi Zvone? Nisam. Jesi. Nisam. Jesi. Ko nisam? Jesi. Jesi. Nisam. Kako da nisam, onda nisam. Nisam, evo nisam. Jesi. Može li glasnije, a? Dobro jutro, ljubavi. Aljošo, možemo popričat prije nego što polomiš nešto u toj jadnoj kući? Aljoš, jel možemo porazgovarati? Šta ćeš me sad cijeli život kažnjavati zato što sam kupila auto? Jedan život je malo, vjeruj mi. A joj, Aljoša, gle, ja sam svjesna da sam zeznula, ali ponavljam, ja to nisam napravila iz hira, nego iz uvjerenja da će nam upravo taj auto pomoći da dođemo do ozbiljnih poslova. Daj da porazgovaramo, Aljoša! Dobro, kakav je ovaj vandalski upad, šta vam je? Ja moram oprat zube, a ti čupat obrove možeš i u dnevnoj sobi. Ne prebacuj svoju ljutnju na kćer, radi je meni reci sve što imaš. Nema se više tu što reći. Dobro, ljudi, o čem se radi? Šta o maminom autu? Mislim, meni se to jučer nije činilo kao loša ideja. Da, da, da. Radi se o autu. Ali iza auta stoji još niz majčinih osobina poput sebičnosti, bezobzirnosti i beskrajne nepromišljenosti. Sve, okej. Okay. Ja ne želim biti kolateralna žrtva, tako da ću čupat obrve bilo i druge. Kako to lijepo vidi kad čovjek radi, zaradi, pa ima. Je, je, ja kažem, tetka. Treba se počastit kad se firma otvara, ali tako? Ovak, sam da nešto raščistimo. Mi smo zajedno u firmi i... Svako polaže jednako pravo na njega. Čak i ti, Vinko. Čekaj, koju firmu? Kakva firma? Imamo samo ime na papiru i to je to. Na računu ni jednog eura, ni jednog dogovorenog posla. Koja firma? Jadranka, nemoj biti zajedljiva. Na račun njega mi ćemo pokrenuti poslove. Mislim, svi će odmah vidjeti da smo ozbiljni poslovni ljudi. E, vidiš da smo mi to znali, da ako imaš dobar auto, posao dolazi sam. Di bi nam kraj bio, moj Vinko. Daj. Čekaj, ja sam isto... Vidim, nema tu baš nešto mista. Ja sam mislio da je to malo šire. Ma joj, daj, ne pretjerujte. To je jedan ovak... Prostran, jako udoban auto. Ajma, čekaj. Kaj nije udoban? Ma je, stani, šta, udoban. Ne možeš ući kove kolina ispod volana. Ajde, daj, pretjerujete. Auto je prostran i udoban. Je sam... Evo, sam si ga pomakni s ovaj sis. Čekaj da ja probam. Ma štaš ti probati? Pa da probam ja. Je, slobodno. Vinko, da, ajde, daj. Evo ti, ajde, ti si stručnjak, probaj. Evo sti. Slobodno. Šta sam ja, šta sti. Pa šta je ovo, Isu krstati? Jel da, ako da sjediš na oblaku? Jel da? Žavla crno kada sjedi na kamenu, tako je tvrd ovi sic. A di menjač, ne vidi se. To je automatik, Ivka, tu je menjač, sam nemaš brzine. Ti znaš, Luce, da ću se ja uvijek zauzet za tebe. Ali ovo moraš sama s njim riješiti. Ipak je on kod tebe u garsonjeri.
A zašto mu ne bi ti ja zajedno rekla, na primjer? Pa Čača ga je pozva, nisam ja, šta ja imam s tim, osim što ga moram trpiti? Ali zašto bi njemu iko išta mora govoriti? Kako ne vidi da više nema mista ovdje kod nas za njega? Ej, Marko, a ti ćeš ti? Ulideš ča? Iđem, žene. Dolazi ima novi član nakrapa u kuću i znam kako je kad beba u kuću, pa sam zaključio bolje da odem i da vam ne smijeta. Ma što bi ti nama, Marko, smeta? Pa ti si nama kao član obitelji, jel tako, Luce? A, moja Anđelina, ali šta je, red je, red je. Ma, Marko, ja nisam ni primijetila da si ti ode. Šta je tebi? Znam, ali sad će biti beba i babuskara, žahturača, a bolje da se makne, ne? Pa čekaj, Marko, je se to pomirio s materom? E da jesam, nisam. Čuli smo se juče, neće ni da čuje za mene. Pravi se da ne zna ko je Marko. Pa di ćeš onda? A di ću? Šta ja zna, Luce moja, znaću se negdje. Naću ja neko mjesto u zaglavama gdje nema puno gužve. Bog van. A Bog me Ajde. Gospođo, je li treba pomoć? Ne, ne, sve pod kontrolom, hvala. A? Ako. Ma mislim, inače sam odlična vozačica. Ma ne su. Je, ozbiljno vam kažem, sam mi je auto nov, pa treba čovjeku da se navikne. Čekajte, Svita deo... A te kak je? Jel imate vi kakve veze s Aljošom i Vinkom? Aljoša je moj suprug. Ma nemojte mi reći. Pa ja sam s njima išao u osnovnu i srednju školu. Mi smo generacije. Jako zanimljivo. A vi ste Vesna. Čuo sam za vas. Jel'o, šta ste čuli? A ne samo ja. Cijelo mjesto je pričalo o tome kako Aljoša ženija lipoticu u Zagrebu. Otmjenu damu. A vidim da su glasine bile točne. Da se upoznamo, Kuzma. Kuzma? To vam je ime, jel? Kuzmanić, ali... A, svi me zovu Kuzma, ne? I? Kako napreduje firma? Pa ide. Mislim, moramo još, ono, imamo neke tehničke poteškoće, ali... O, nemojte im reći. Šta? Neki problemi, jel? Ma ne. Ali evo, izgleda da ćemo morat prodati ovaj autić. A ja? Da, ja se sad ispričavam, ja bi stvarno morala ići, idem do trgovine. Baš mi je drago što smo se upoznali, gospođo Gotovac. Je, meni. Ovo su moji brojevi, pa samo se javite ako što treba. A to znači da ste možda zainteresirani za ovog ljepotana? A nikad se ne zna. Pa, Dženja. Pomalo.